kako smo došli ovdje? Šta je to? Nadam se da je tamo nešto ukusno. O, da, to je bomba. Leži, sad će eksplodirati. Izgleda da je polomljena. Nešto nije u redu. Shvatila sam, to je slatka bomba. Tako je ukusna. Oduševljena sam. Wow. Ne mogu da se zaustavim. Želim još. I ja bih htjela da probam. Ne, to je sve moje. Tako si brzo sve pojel? Ostao je posljednji deo. Prvi put jedem štopericu. To je mnogo lepo. Preporučujem svima da probaju. Stop, kakav je to zvuk? Jel čuješ? Dolazi odatle. Šta je tamo? To je prava bomba. Tako je, prava je. Joj, pomoć. Šta se dešava? Gledaj. Zdravo svima, čula sam da neko ovdje traži pomoć. Ne brinite, spasit ću vas. Imam specijalnu traku. Tako je, sad ste na sigurnom. A šta je ovo? Pitam se kad će eksplodirati. Nije jasno, ali moram požuriti. Joj, da li neko zna kako se koriste ove testere? Ups, mislim da sam sve upropastila. Uradila sam sve što sam mogla. Ćao, čao. Joj, tako visoko. Mary, šta da radimo sa bombom? Ne paniči, imam plan. To mi treba. Mary, to ne pomaže. U redu, a ova piletina? Naravno da ne. Ništa ti ne odgovara, a ovo? Ne, brzo je skloni. Baš je dosadno s tobom. Eto, našla sam. To će nam sigurno pomoći. Sad ću preseći žicu. To je odlična ideja. Jo, ima toliko žica. Koji od njih treba preseći? Mislim da plavu. Mary, preklinjem te pogodi. To je to. Šta? Jesmo spašeni? O ne, vreme prolazi još brže. Joj. Sva sam u čokoladi. Cool, ja. Ko će od nas pojesti više čokolade? Pobedit ću. Još jedna. Ja nisam ništa gora. Nerešeno. Bilo je super. Pa, otvaramo. Tako sam srećna. To je novi iPhone. Joj, kod mene to je najbolji poklon. Da li smo dobili iste telefone? Ne znam. Sad ću da proverim. Kako ga je zgodno držati u ruci. I još ima puno aplikacija. Samo zašto ne rade? Nešto nije u redu. Joj, pa to je čokoladni iPhone. To još nisam probala. Ukusno. Cool. Ako ti imaš čokoladu, onda je kod mene pravi iPhone. Super. Vreme je da zapalim par selfija. Da, odlična ideja. Nasmeši se. Skloni se, kvariš mi sliku. Tako je mnogo bolje. Pazi se, moja osveta će biti žestoka. Ja sam tako slatka. Joj, u pomoć. O ne, moj iPhone. Tako ti treba. Znači, to si me ti uplašila. Ups, gdje je moj čokoladni iPhone? Nadam se da je dobro. O ne, moj novi telefon. Zašto? Više neću moći da pravim lepe slike. Znam. Mary, šta hoćeš? Hajde da se zamenimo telefonima. Wow, hajde. Daj mi svoj, a ti uzmi moj. O ne, šta mu je? Slomljen je. Chelsea, prevarila si me. Šta? Još i jedan moj čokoladni iPhone? Daj mi ga. Ne odgovara mi takva zamena. Joj, ostalo je samo malo. Čokoladni punjač? Sumnjam da će to pomoći, ali moram da probam. Jao, sad mogu da jedem taj iPhone beskrajno. Blago, Mary. Znam da mi zavidiš. Kako ukusno. Možda ću i ja moći da popravim svoj telefon. Moram da probam. Joj, u pomoć, spasite me. To je bila loša ideja. Baš ti je cool frizura. Ja sam prva. Moj omiljeni Kinder jahe, blago meni. Super. I ja sam ih dobila. Čak 6 komada. Šta, i ti isto? Ko je dobio čokoladna, a ko prava? Juhu, blago meni, kod mene su prava.
Moram brže da ih otvorim. Jedva čekam da ih probam. Mlečna čokolada, obožavam je. Unutra su bombone M&M's. Tako je dvostruko ukusnije. Jao, i ja hoću tako. Tako je, imam i ja Kinderi. Kako lepo miriše. Uj, imam pravo jaje. To je odvratno. Tako ti treba. To nije fair. Nadam se da sljedeće jaje neće biti takvo. Plašim se da probam. O ne, i ovdje je žumance. Mrzim ga. To izgleda užasno. Ovo je najgora runda. A meni se baš sviđa. Kinder jaje, to je najbolji slatkiš na svijetu. Tamo je ukusna čokolada i uvek neki popcorn. Wow, čokoladne kuglice, cool. Ali hoću ja da pojedem bar jedan pravi Kinder. Chelsea, daj mi da probam, molim te. Ne, kako se Kinder jaje može dati nekome, jesi normalna? To je samo moje. Chelsea, baš si bezobrazna. Šta da radim? Znam, smislila sam prank za Chelsea. Možda će tada shvatiti da se treba deliti sa prijateljima. Ko je da pojedem sljedeće? Evo, to ću. Stop, šta je to tako gadno? Zar ti se nije svidjelo? Jesi li to ti napravila? Pazi se, eto ti. O ne, moje lice. Isprljala si me. Tvoj prank nije uspeo. Uj, to je odvratno. Moraš pojesti sva Kinder jaja. Samo ne ovo. Ali šta da se radi? U stvari, imam bolju ideju. Sad će biti minut kuvanja. Šta si opet izmislila? Uzimamo jedno jaje. Ups, uzimamo jaje i razbijemo ga u tiganj. I tako radimo sa svim jajima. I na kraju dobijemo lepo kajgano. Wow, izgleda super. Mari, mogu li da probam? Ne, ova kajgana je samo za mene. Pa dobro. Opasan kuvarski trik. Opa! Koliko visoko! Ideja! Eto ti! Ne! Baš ti lepo stoji ovako. Moja kajgana je uništena. Neću više nikad da kuvam. Ja počinjem. Wow, hrana iz meka, super. Sad ja. Jao, i kod mene. Ja ću prva probati. Ova Coca-Cola baš osvežala. Šta? Šta je to bilo? Aha, shvatam. Imam čokoladnu kolu. Tako je. Obožavam čokoladu. Jao, super. Gledaj, to su M&M's bombone. Cool. Čokoladna kola sa M&M's bombonama, to je savršena kombinacija. Hoću i ja. Da probamo. Juj. U pomoć. Sva sam mokra. Kako ti se sviđa tuš od Coca-Cole? To uopšte nije smešno. Ups, šteta što si ostala bez kole. Pitam se da li je pomfrit od čokolade? Da, blago meni. Čokoladni pomfrit, to još niko nije probao. Želim da pojedem odmah sve. Divno. Mogu to jesti zauvek. Jao, čak se i kutija može jesti. Jel se šališ? Fuj, lažeš. Nije jestiva. Ostala sam bez krompira i bez Coca-Cole. Nemoj biti tužna, izvoli. Wow, hvala puno. Stvarno mnogo dobra. Dobro je da sam dobila malo jaje. Hej, zašto je jaje tako veliko? Oh, kakav užas. Izgleda da je Vita imala najmanje sreće. Prestanite da se smete. Hajde, Casey, jedi svoje jaje. Ne, Alex, hajde prvo ti. U redu, potrešću ovo jaje.
Pokušat ću da zagrizem. Nešto neće. Pa dobro, ne može. Znaš šta, imam nešto za tebe. Alex, izvoli. Hvala, Casey. U redu, idemo. O ne. O ne. Ajoj, odvratno. Kakvo veliko žumance. Fuj, povratiću. Baš si smešan, Alex. Jedi bolje svoje jaje, Casey. Lako, pogledajte šta imam. Šta je to? Za početak moram sve pripremiti. Razbijemo jaje na tiganj i pržemo ga. Op, savršen doručak je spreman. Wow, cool. Vreme je da jedem. Jao, to je baš ukusno. Eto, sad je tvoj red, Vita. O ne. Šta je to unutra? Ovdje su potrebne ozbiljne mere. Wow! Treba će mi nešto za zaštitu. Ne razumem šta će da uradi. Jao, pazi se. Joj! Da vidimo šta je unutra. Ajoj! Pazi malo. Wow, koliko slatkiša odjednom. Oduševljena sam. Vita, daj mi barem nešto, molim te. Pa, u redu, izvolite. Eto vam. Cool. Jao, baš je slatko, mi. Wow, kakve divne pahuljice imam. Neverovatno, sve je tako ogromno. Ups, izgleda da nemaš sreće, Vita. Pa šta, smejte se koliko hoćete. Oho, takav prijatan zvuk. Što? Samo jedna? U redu, imam još i mleko. Što? Samo jedna kap? Jao. Jadna Vita. Bolje jedi svoje pahuljice, Alex. Vrlo rado. Cool. To je baš ukusno. A sad ću popiti mleko. Da. Wow, izgleda super ukusno. A sada sve istovremeno. Ekstra. Da, ovo više ne izgleda tako ukusno. To je to. Bilo je super. Casey, sad ti. Joj, kako popiti toliko mleko? Imam ideju. Sipat ću cornflakes u lavor. Da, tako je. Oho, Casey ima baš mnogo cornflakesa. Blago njoj. Juhu, kiša od pahuljica, cool. Hvataj to. Super, a sad ću dodati mleko. Kakva lepota, blago meni. Pa, vreme je da probam to. Ovo izgleda jako ukusno. Slažem se. Pitam se koliko će vremena sve to jesti. Pogledaj kakve smešne repiće imam. Konačno sam sve pojela. O, šta se desilo? Izgleda da je neko prejeo. Joj, nešto mi nije dobro. Kakva mala tortica. Kakva velika i ukusna torta. Hej, Vita, vidiš šta je Casey dobila? Ajoj, blago njoj. Jao,
Imam najbolju tortu. Alex, a tvoja tortica je tako mala. Bebica. Smijte se, a ja ću početi da jedem. Čak imam i viljušku sa nožem. Odgovarajuće veličine. Pa sad ću da probam. To je baš ukusno. Mislim da je bolje pojesti sve odjednom. To je bilo super. Hajde Vita, sad ti. Sa zadovoljstvom. To je zaista ukusno. Oduševljena sam. Joj, kako neuredno jede, fuj. Želim da je pojedem celu. Ne mogu da se zaustavim. Ajoj, sva je u plavoj boji. Hej, šta se smijete? Casey, bolje jedi svoju tortu. Vrlo rado. Ajoj. Ne mogu to da gledam. Ukusno. Ne razumijem, šta je sa vašim licima? O ne! Jao! Oho, stradala je od sopstvene torte. Dobro je. Juj! Ovo se također može pojesti. Probat ću ja malo. Izazovu, dobrodošli. Drugari, vi ste u izazovu, jedemo hranu iste boje 24 sata. Hajde da počnemo. Prvi je Martin. Oho, koliki Snickers. Čekajte, prevelik je da bi mi stao u usta. Sad ću ga izmeriti mernom trakom. Ne, neće stati. Treba nešto smisliti. Znam. Mogu se presvući u samuraja. Imam samo jedan zadatak. Da isečem Snickers. Moram uraditi to po svaku cenu. Gotovo. To je bilo cool. Sad mogu lako pojesti ceo Snickers. O da, prelepo. I to sve je moje. Završio sam, Nancy, počni da jedeš. Dobro, ovdje imam plavi chips takis. Jedva čekam da ga probam. Jao, malo je ljuto, ali nije strašno. Želim još. Jao, cool. Baš mi se sviđa. Jao, izvinite, ne mogu da držim to u sebi. To je previše ljuto. O ne, Nancy, prestani. Zašto miriše na spaljenu kosu? O ne, ja gorim. Spasit ću te. Sve sam ugasila. O ne, Nancy još uvek gori. Znam šta da radim. Imam kantu vode ispod stolice. To bi trebalo da pomogne. O da, konačno. To je bilo užasno. Nisam znala da čips može biti tako opasan. Sad sam sva mokra. Gotovo, sad sam suva. Hvala na pomoći. Jill, sad ti. O, ćao, moja roza žvakica. Kako je velika. Prvi put vidim takvu žvaku. Kako je daleko otišla. Okej, sad ću je probati. Prelepo. Sad ću sve pojesti. Oho, Jill, kako to sve staje u tebe? Jednostavno obožavam žvaku, tako da je mogu jesti non stop. Jeste li spremni da vidite najveći balon u vašem životu? Gledajte onda. Jill, stani, to je već previše. Jao, izvinite, nisam htjela. Treba skinuti žvaku sa sebe. Šta je sa mojim nosom? Sad je roze boje, a vi imate crni plavi nos. Tako i treba da bude. Idemo dalje. Zaboravite na nosovi.
Evo nove hrane. Martin je dobio crni hamburger. Nancy plavi sladoled. A Jill veliku roze krofnu. Ko će da počne? Jill? Odlično. Sad ću brzo srediti ovu krofnu. Odseći ću pače. Jao, jedva čekam da probam. O, da. Neverovatno. A verujte mi da je to jako ukusno. Tako mi je drago što sam dobila krofnu. Neverovatno. Završila sam. Sad vi, hajde. Nancy, mogu li ja? Hvala. Tako sam gladan. Brzo ću pojesti taj hamburger. Ali prvo ću staviti rukavice. Jao, nešto neće. Treba ih naduvati. Jao, Jill, izvini. Nisam teo. Ali tako se bolje oblače. Gotovo. Sa koje strane da priđem? Prevelik je. Treba ga iseći. Mislite da sam odlučio da popijem kafu? E pa ne. Ova šolja će mi pomoći da odsečem mali komad od ovog velikog hamburgera. Sad ću probati. O da, divno. Baš mi se sviđa. Sad ću napraviti sebi gomilu malih hamburgera. Lepota. To je to. O, na licu mi je ostalo nešto. Gotovo, ja sam sit. Nancy, možeš početi. Hajde. Pa, moje kašike i ja smo spremni. U stvari, ova kašika je premala. Treba naći nešto veće. O, mislim da će takva biti taman. Oho, kako teško padam. Jao, kako to? Sve je sad na podu. Ukusno. Hvala, Martine. Martin, uši su ti crne? A tvoj plavi? Jill, a tvoj su roze. Cool. Devojke, hoćete trik? Prst je tu, prsta nema. A sad ima. Jao, gde prst? Vrati se. O, dobili smo novu hranu. Slatki suši, cool. A kod mene je veliki crni kolač. A ja imam ogroman roze makaruns. Baš je težak, ali podići ću ga. O ne, padam. Drži se. Hvala, Martine. Sad ću ga pojesti. Samo ne znam kako da ga zagrizem. Tačno, smislila sam. Gledajte, sad će doći Jill karatista. Sad ću vam pokazati šta znam. Ja! Gotovo. Hvala, prijatelji. To je to, sad mogu probati svoj kolač. O, da! Kako je nežan. To pisa u štima. Oho, nisam znala da toliko voliš slatko, Jill. Pa moram nekako da održavam snagu u sebi. To je bio moj majstorski udarac. Podelila sam kolač na 4 dela. Nastavit ću da ga jedem. To je to. Zadovoljna sam. Mogu se vratiti. Sad sam obična Jill. Martin, hajde. Odlično, već sam gladan. Probat ću prvo kremu. Kakva je? Ekstra. Devojke su nešto smislile. Šta će biti posle 3? Jao, Martine, mukica. Sad imaš crno lice, tako i treba da bude. To uopšte nije smešno. Sad sam prljav i lepljiv. I kolač mi je pokvaren. Ali krema je ukusna. Vama neću ništa dati. Jel ovako treba da držim štapiće? Kako je to teško? Možda ovako? Ne? Ovako da? Pa dobro, ješću kako znam, baš me briga. Još malo. Juj, o ne. Ma ne treba mi ovi štapići. Ješću rukama, tako je zgodnije. O da, prelepo. Martin, imaš kremu na licu? O, hvala, mamice. Ćao. Kako vam se sviđaju moje nove oči? Ostalo je posljednje oko. Sad ću ga pojesti. Prvo želetraka. A onda oko.
Pogledajte, obojilo nam se telo. Da, to je baš cool. Jill je ovaj put dobila roze picu, Martin crne rezance, a Nancy je dobila slatke plave palačinke. Probajte vašu hranu. Jao, miris je divan. Obožavam borovnicu. O, da, oduševljena sam. Što? Da li i vi želite borovnicu? Pa dobro, Jill, hvataj. Martin, a ti nisi uhvatio? A sad hvatam ja. Veoma ukusno. Uzet ću još jednu palačinku. Gledajte kako mogu. Dobro sam raspoložena. Obožavam palačinke. Ostala je posljednja. Ovu sam ja uhvatio. Sad ću vam pokazati svoje raspoloženje. Iznervirala si me. Izvinjavam se. A šta se ti smiješ? Dobro, na mene red da pojedem svoje rezance. Jedva čekam. Sviđa mi se. Tako sam gladan da sam spreman da pojedem sve odjednom. O da, blago meni. Najukusniji rezanci u mom životu. Wow, Martin. Tako si brz. To je bilo jednostavno. Dakle, ja sam završio. Jill, možeš nastaviti. Aha, treba smisliti nešto zanimljivo. O, ideja. Iseći ću picu, ali ne na običan način, nego u krug. Ovako još niko nije radio. Gledajte. A sada mogu probati. O, kako je slatka. Topi se ustima. Mnogo mi se sviđa. Gledajte kako sam je brzo pojela. Svaka mi čast. O, ruke su mi postale roze. Kako lepo. Martin, i mi imamo šarene ruke. Društvo, čeka vas nova ukusna hrana. Jill je dobila poki, Martin kolu, a Nancy je dobila žele bombone. A vidim da ste zadovoljni. Nancy, možeš početi. Još nikad nisam jela takve bombone. Lepe su i kisele. Sad ću ih sve izvaditi i pojesti odmah nekoliko bombona. Pitam se šta će se desiti. I posljednja. Juj, kiselo. Cool. A Jill, sad ti, hajde. Odlično. Obožavam ovi štapići. Još su i sa ukusom jagode. Ne mogu da stanem. Znate šta? Toliko volim jagode da ću dodati još i sirup od jagoda. O da, neverovatno. To je to. Martin, ostao si samo ti. Hajde. O da, obožavam kolu. Jedva čekam da je popijem. Sad ću je brzo popiti. Čekajte, pa to je tečna bombona. Cool, baš je slatka. Jill, hajde da zavitlavamo Martina. Hajde. Hej, devojke, šta radite? Prestanite, neću više. To je bilo teško. Martin, sav si crn. A ti sva roze. Nancy, a ti si plava. Jao, gde je Nancy? Jill, gde su svi? Zdravo, Nancy. A evo Jill. O, tu je i Martin. Pa, kako ćete vratiti sebi svoju boju tela? Imam ideju. Moj komplet prve pomoći ima pravi lek protiv boje. Jao, šta se dešava? Oho, postali smo normalni, cool. Čestitam, prošli smo ovaj izazov.